I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, a danas ćemo imati Half-Life Delta Particles. I ovo je, nadam se, poslednji video ovog moda, zato što stvarno ovo delo je baš onako kao onaj, da, baš onaj najkrajniji kraj. Znači, potreban mi je neko da, jel te, nešto ovde uradi s ovim portalom. Da, opet mi piše taj tekst. Dakle, pošto ja ne mogu da otvorim taj portal i da se vratim nazad na planetu Zemlju, treba će mi nečije pomoći za to. I da, očigledno da ova misija od početka, znači ono, je jednostavno suđeno je da propadne. Zato što, kako se zove, misija nam je bila, znači još od početka da spasimo te neke naučnike koji su iz Delta Base-a koji su otišli ovde u Xen, ali njih uopšte nema. Da, mislim ima, ako ih ima, onda ih ima u ovom zombi obliku. Tako da misija zapravo nismo neuspešna, nažalost. I sad moramo nekako da izvučemo živu glavu, ali problem je taj što, ako sećate, kad smo trebali da uđemo u Xen, znači bilo je vojnika koji su pucali u sve i svašta i onda su zeznuli sve. Znači, i tako su se ja i ona Dajana razišli. Tako da verovatno sad moram nju da nađem, mislim ne verovatno 100%, zato što ona je jedina u Xenu za koju ja znam da je živa. Sem vanzemaljaca naravno, vanzemaljaci ne računa, oni su mi najprije. Uglavnom, eno ga tamo onaj Grant, sad ću da ga ubijem, ali izgleda da onaj, kako se zove, ovaj kontroler nešto neće mi dozvoliti. Čekaj da vidim gde, jebote, ovo su daleko, čekaj, tu za snajper. Baš su otišli u drugu dimenziju. Gde ste bre, a ovo crno još nebo, ne vidi se lepo, ali nema veze, uspio sam da ih ubijem. Inače čuvam ja još nešto, sigurno tu ima. Uglavnom da, ovdje imamo neke građane koji su ljudi izgradili u Xenu. Imam sve bih te malo da koristim i revolver, pošto bukvalno je maksimalna municija po njega. I da, dobro što ova galaksija ne zrači toliko jaku radijaciju da može me povrediti kao u prošlom videu, zato što u prošlom videu me izludala, ali valjda u ovom videu neće takvih stvari da bude. Čujem, aha, ja sad vidim zombije, ali čuo sam nešto drugo, nebitno, svejedno, ajde vidim šta ovdje imamo, ovdje imamo kontrolera koga sam ubio, imamo više ovih kao soba, kutija, šta li su već, inače, ne znam da li ovdje možda ima neki secret ili tako nešto, ej, jebem ti mate, ono, očekivanje, neki armor, ovo ono, a realnost je usrani jedan krep koji me ujija. Čekaj, ima nešto, aha, šta je ovo? Dobro, ću kasnije da uzem kad mi bude trebalo, jer sigurno će mi se treba. Čekaj, ne može suđi. A gde može? Aha, da, tu sam i krenuo zapravo. Čekaj da vidimo što ovde imamo. Nemamo headcraba. Dobro, imamo karticu neku ljubičastu. Aha, evo ga ovaj... Znači, ipak ima neko koji je do skoro bio živ, ali sada više nije, nažalost. Znači, evo imam access key card. I sada mogu da uđem vjerojatno tamo gde nisam malo pre mogao. A možda i nešto drugo pitanje, ne znam. Sad ću da vidim. Opa, čak je... Ne, kako me pogodi, ova usrana kutija me sjebala, to sam se sakrim, ali... Jevi, čekaj da sam... A ne, ovde ne bi mogu, morao bi da skočim, ali jebi. Aha, eno ga onaj. Čekaj, beži bro kure. Umri. Čujem još nekog, i to je valjda Vortigaunt ili zombi, sad ću da vidim. Aha, Vortigaunt, tu je. Dobro. Pa da, oni se tu gore ne spominju, tako da bolje da pazim. A mislim, ono, mogu oni idu ovo, mogu svuda. Uglavnom da, evo šta sam rekao. Znači, uzem sam armor, nego ne znam zašto sam sad dobio ključ, da li za ovo. Ovo je zombi, hajde da ubijem. Imamo municiju neku. Zašto li je to, nemam pojma, ali ne mogu da uzmem. Aha, ovo mogu da uzmem, dobro. I da, u suštini uzem sam neku municiju, sad nemam pojma gde idem. Opa, pokušao da mu jede, ali nije uspeo. Što je nevjerovatno, jer ovako je mali prostor, znači, trebalo bi bude zagarantovano da će mu jedan headcrab, ali ja sam, ko mene se obrnuto, tamo gde bi trebalo bude lagano da ga izbegnem, ja ne uspeo da ga izbegnem, a tamo gde je, ono, matere, nemoguće, uspuno, ono, slučajno da ga izbegnete. Uglavnom, da, ovdje imamo, šta je ovo? Opa, još neka nova prostorija.
Pa da, ovdje ima više. Imamo Hev, ovaj... Pa da, Hevsut ili kako se zove taj. Ne znam, nismo dobili zvanično ime ovog... ovog odela, ali da, to je neka Delta verzija Hevsuta. Uglavnom, da, ovdje imamo još zombija. To znači, da, oni su bukvalno dokaz da nam je misija ono, da neuspešna. Tako da sada, mora da se vratimo na planetu Zemlju jer ovdje nema šta se radi. Aha, ovdje sam iskoristio access key, dobro. Evo je Diana, našao sam. School for nothing. All of them are either deceased or went missing. We should be known. There's nothing else for us to do here. We need to keep moving. Da. Znači, rekao u suštini ono što sam ja malo pre rekao. Ili su nestali, ili su umrli. I sad... Opa, čekaj, ne! Jako, guru... Ne, mora pazim da je nubi, čekaj. Šta se usponova? Aha, head crabboy. Mali su mi... Ne, ovo je je... Čekaj, njega sam ubio i sad treba da ubijem onog tamo bull squida što puca i spljuje onu... onaj otrov. Ne! A ipak jeste head crab. Ne, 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 ne! Beži tamo. Gde je bull squid? Ne, gde je pljuvo? Čekaj, sad ću da vidim gde. A evo ga. Ubio sam ga. Dobro. Gle, ovdje imamo neki bug. Ovo nisam očekivao u ovom modu, ali eto je... našao sam neki bug, znači idemo u skybox. Ali dobro, to će... to će možda da se... ko znam, možda će ovaj mod opet da update-u, ne znam. Mada ono, šta znam, ja... koliko sam ja shvatio, ovo je valjda poslednji update, jer... Delta je već bila ono kao dobra, mislim, meni nije bila dobra na prvoj verziji, ali ova, ova Delta Particles definitivno je super. I da, sad pre nego što nju budem izvela napolje, prvo moram da vidim šta ovde... šta će sada mi se spawnuje, pošto... ono... to obično radim, da, obično se to dešava, jebem ti. Šta još imamo? Čekaj, nešto... šta ono tamo? A ne, ništa. Dobra, ajde da... ajde onda da je pozvajem. Čekaj, pre toga da uzmem ovo. Tako. Ok, ali pre toga da uzmem ovu lekovitu vodu. Dobro. Ajde sad pratim. Idemo. Sad, ajmo ovdje da idemo, ili da li tu treba, aha da, odavde sam došao, jel me prati, prati me, dobro. Znači sad će da se vratim tamo gdje je onaj kompjuter i ovdje se valjda učitavam, aha, ovo je zapravo to sve, nije nova mapa, zapravo ovo je sve jedna mapa. Ok, i sad smo stigli do toga i imam osjećaj ovdje da se desi neka opasna invazija, zato što baš bi onako liči kao... kao da je stvoreno za neku arenu, znači da, ovdje imam dosta municije, tako da očigledno da ovo priprema za haos koji će da se desi dok ona tu nešto bude čačkala i da, evo, nešto se zadrmalo, pa da, ona je ušla i sad, čekaj, gdje ona? Aha, tu je, dobro, sad dok ona tu nešto radi, ima sigurno da se spolju neki vanzemaljci, da se teleportuju i da, ona ovo sad okreće sad. To je čitav proces, znači stvaranje tog portala ka planeti Zemlji. I... evo, evo ga, čekaj, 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 čekaj. Valjda neće da razbije ovo staklo, nadam se da je ovo ne problem, iskreno se nadam da jeste. Inače da, imam, opa, čekaj. Ne, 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 povredio je. Čekaj, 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 ovo ću dubim, sorry. Super, sad imamo je granate. Čekaj, čekaj, puci, puci. Ne, ovo je svakako kraj, očigledno, ma da. Ovo je sad finale. I sad ću da ih pucam, vrte. Čekaj, čekaj, čekaj. A ne, ne, ne tim, ne tim. Revolver. To. Ma boli me, kurac, bre, ima da je pucim i botigom sa revolverom. Čekaj, ona sad otišla tamo. Kad prvo otišla, evo, teleportalo se. Ne, nemoj, čekaj, mora da pazim da nju ne ubiju. Ali mora da pazim i da mene ne ubiju. Tako da, da, zeznuto je braniti dve osobe. Uglavnom, ajde uzmemo ovo oružje koje sam nešto redko koristio, ali sam onako. Čekaj, ajde da, kad sam već tu da, kad već nema niko, sad ima neka, jebi ga. Ne, ne, ajde uzem sniper. Čekaj, čekaj, gdje, ne, sad će da me puca vortigo, sad ću ja njega da ubije, da ću me puca. Da. Gdje, unutra su, ja mogu da, čekaj, a ne, ovo su zombi, zato. Čekaj, čekaj, da uzmem shotgun ove. Gdje si pošao, jebote, šta mi je, bre, šta sam zabagovao sad, jedan. Eno ga, ovaj, kako se zove, kontrolere. Ne, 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 eno ga. Čekaj, gde? Ajde, umri.
A ujebom se, ovo zezno, to baš se brzo spune. Čekaj da vidim. Ajde da lodem ovo. Čekaj šta ono tamo. To je ovaj. Ne, ovo je Vortigon, čekaj, ja sam to da uzmem da ga puca s ovim laserom. Dobro, meni zapravo health i armor su jednostavno su 100%, tako da ipak je prošlo bolje nego što sam očekivao, mislio sam da će bude haos, ali ono, uspio sam da ga sprečim delnično. Šta sad? Ovaj. E, sad ga više nema, pretvorio sam ga u vanzemaljsko mleveno mesto. Gde sad? Sad treba tamo da ide, znači ovde je nešto tučeva. Sad ovde isto treba. To je valjda poslednji kompjuter, da, poslednji, ono je bio prvi, ovo drugi i treći. A ovaj će bude mrtv. E pa. Gde je sad još jedan, a? E, taman ću lepo ovo distrošenje, njih. Čekaj, šta ono tamo, ono je kontroler, a? Ne, ovo je mrtv, zbude. Ne, nije. Ne, vajze, sve ono sad jeste. I da, uglavnom, eto, malo mi žao što se završao ovako legendarni mod, stvarno, ovo je nešto nevjerovatno, znači, kad bolje pogledam, meni ovo bolje čak i onog Field Intensity, znači, i da, uglavnom, evo ga, portal se stvorio, i sad je spremno, što znači da bi ja trebao da uskočim od te, ili tako, da, i idemo, aha, nije još kraj, treba da sačekam nju da dođe, znači, neće ovo da me teleporte portal. I da, ovo je možda bila i poslednja bitka od svih u ovom modu. E sad, teleportovali smo se, tj. Teleportujemo se još uvek, sad će da vidimo gde. Aha, zapravo ovo je kraj, dobro. Ovo je, znači, finale Delta Particlesa, evo da izgovaram o te. Uglavnom da, ovo je napravio XF Alien, koji je napravio Arctic Incident, koji sam ja snimao, to je drugi Half-Life mod. I snimao je. Napravio je Field Intensity, koji je meni bio dugo najbolji mod za Half-Life, ali eto sam je drugi najbolji zbog ovog Delta Particles moda, koji je stvarno nevjerovatno, znači ovo je bilo stvarno super iskustvo, znači u suštini ovde se sve dešavalo u isto vreme kad i originalni Half-Life, samo na drugoj lokaciji, tj. U Nevadi. I da, znači ovo je kao neki alternativni Half-Life u suštini sa nekim novinama, mislim ono, imamo, ne znam, nismo imali sad neke nove vanzemaljce, ali ono, uglavnom, da, ovo je sve jedno, imali smo neka nova mesta, tj. Taj Delta Base. E sad, mene zanima gde su se uopšte teleportovali njih dvoje, znači, ovaj Nick Farrell, koji je glavni lik, i Diana, znači, ne znam gde su se oni teleportovali sad. Možda će to sad da bude kao posle ovog kredica, ajde da vidim. Ali da, ovo definitivno jeste poslednji video, znači, izgleda da ovo ipak jeste kraj, mislim, imamo ovaj tank, inače ja sam tek sad provao da mogu se mrdam ovde, ali, da, nebitno. E, čekaj, evo ima neki, nešto zemao, sad će da vidimo da će se tamo postati, da li će me vrati na meni ili neće. Sad će da vidim. Ima neki zvučni efekti. Opa, ipak ima nešto, evo ga, ipak ima nešto posle kredica. I sad smo u Delta Base-u koji je ono, skroz zaras. Da, zaras, znači, ima ove bitke iz Xena, ima ove te zemlje. Da, ovo je sad nešto... Nešto posle kraja, neki, ono, to imaju u nekim igricama toga, znači kao na primjer u The Darkness 2 koji sam snimao pre ovog moda. I da, oboje su ljubičasti i oboje imaju nešto posle kraja, i oboje počinu da tu su neki nevjerojatno slučajnosti, znači, ali da. Uglavnom, ja sad ovde idem, ali ono mi iz nekog razloga ne prati. Možda treba da ih kažem da ne prati. Da. Ali da, eto, nevjerojatno da smo se zapravo vratili u Delta Base, znači, više nismo u Xenu, ali da, Xen jeste ovde, zato što neki delovi njega su se teleportovali, znači, kao što je ta flora što je napomenula, to je te birke i zemlje. Ali da, sad će da pritisnem jer ja iz nekog razloga ne mogu. Da, što ćemo... Uje!
much more than that. Mi smo i dalje u senu. You may pinch me. Or better yet, bite me. Au, kakav tragičan kraj, čoveč. Znači, ovo kraj Delta Particles. Ovo je nevjerojatno. Znači, The Darkness 2 isto ima nešto posle kraja, isto je tragičan kraj kao i ovo. Samo na drugačiji način. Ali da, znači, ovo dvoje su zapravo zaglavljeni u scenu za ovak. Mada to ne meni čini se da je ovo najbolji Half-Life mod koji sam ikad igrao, makar i meni ono omiljen. I da, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!